pored sportskih saznanja i kondicije koje stičeš treniranjem, šta ti još donosi trening? Pa trening mi donosi da budem uporna, da budem, da ne odustajem, da dam sve od sebe. Tako je. Da poštujem protivnika. I to mi pomaže u životu. Znači, to vredi i van sportskog terena. Da. Hvala ti na ovom lepom razgovoru. Hvala i vama.